veliki pozdrav svima ljudi, moje ime je Srđan, u današnjem klipu ću vam pokazati novi deo naše opreme, pa hajde vidimo šta je to. I dakle, evo vidite šta je to. To je jedan stativ, nije ovako mali, pokazat ću vam posle koliko može da se izvuče. Sada ćemo da vam pokažemo, dakle, kamerman priđe vamo. Dakle, evo vidite, samo da vam pokažem šta imamo još ovde na početku. Imamo jednu vaser vagu, malu. Imamo to, imamo ručku normalno za okretanje glave. Samo moram malo se opustiti, gore, dole. Imamo pločicu, ovde smo mi stavili šraf malo pre. E sad da vam pokažem koliko ovo može da se izvuče zapravo. Evo da vam prikažemo mere stativa, samo da ja uspijem da zakačim metar. Znači 150 je ovako, ovih 2 je zato što je krivo. Odskačio mi se metar. Sad ću pridržavati metar nogom. Čujete, 152. Ali to je, ta dva su zato što merim ovako ukosno. Najmanja moguća dužina je da vidimo. Znači, odavde 40. Kad se spusti ovo. Evo sad ću vam pokazao. Kad se to spusti imamo... Kada, 46 do pločice. I dakle, eto, videli ste novi dan naše opreme, to smo danas kupili, bukvalno. Polovan jeste, ali nama će poslužiti. Tako da, to je to za ovaj klip, ako vam se klip svidio, lajkujte, šerujte, subscribeujte se na kanal, posjetite našu Facebook stranicu, link će biti u opisu. I to je to.